Ćao. Znaš kad ti progovoriš, on fokus jebe. A, početi fokusirati, ljudi slušaš što imam da kažem, brate. Dobro. Ćao. Dobrodošli u još jedan video Family Friendly kanala. Bam, bam, bam. Čekaj, ajde, izdabuj. Joco! Je. Što radiš? Si mi dobra? Idemo da snimimo klipić. Klip i ć. O tome koja razlika kad slikaš aparatom od nekoliko hiljada eura i kad slikaš aparatom koji košta kao kiflo s euro kremom. Šalim se, nije bolji aparat. Ali ćemo napraviti jedan jako lep video sa kiflom s euro kremom i sa telefonom koji košta kao kiflo s euro kremom i da vidite da zapravo i s takvim telefonom možete napraviti baš do jaja fotke. Baš do jaja sandvič s euro kremom. Baš do jaja sandvič s euro kremom. Krajni se liče! Slava tebi, Hriste Bože, apostolo, pohvalo mučeniko. Ček, upetljam se. Radovanije, iže propovjed trojica. Kako pa žene ne vrti pogaču? Jedino sušna ja. Hristos posredi nas jest i bit će. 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 Kako ovo divan trenutak kada imaš pored sebe lepši član Family Friendly kanala i s druge strane profesionalnog fotografa Andrej 3X na Instagramu. Držaš svetla sa maramicom. Držaš svetlo s maramicom, odnosno radiodifuzno svetlo, bez radija, samo difuzno. Andrej 3X. Ne, brate. Nego? Andrej D3X. D3X. Broj 3X. Molim te da podjebljaš ovdje slovo D. Ponovit ćemo. Ćao Andrej! Kako se zoveš? Kako si do danas? Ćao Andrej, kako se zoveš? Kako si do danas? Ja sam odlično, a vi? Evo, nije loše. A ti? Ćao, evo nas drugi deo. Sad ćemo prvo da vam pokažemo fotkanje sa aparatom koji košta otprilike oko 750 euro. Ovo vam je aparat Canon M100, generalno dobar jako za vlogovanje, zašto možete okrećete kameru, odnosno možete okrećete ekran da gledate sami sebe, a sad ćemo pokažemo da li je zapravo dobar za fotkanje i kakve fotke ispadaju sa ovim aparatom. Sa autopodešavanjima na samom aparatu, znači nećemo ništa da podešavamo, nećemo otvor blende, nećemo ništa, spustit ćemo aparat sam da radi svoje i da vidimo kakve fotke zapravo ispadnu. Naš model, naš model za danas će naravno bude naša draga Jelena sa Family Friendly kanala, a fotkanje može da počne sada, priđi pa da vidiš kako izgleda. Dobar. Osmeh, smešak. A sad ćemo pokažemo kako izgleda fotkanje sa Canon 5D Mark IV. Ovaj aparat na slobodnom tržištu košta negdje između 2 do 3.000 evra, zavisno od toga gde ga kupite, ali to je samo telo, znači samo ovaj deo bez ovog objektiva. Objektive kupujete naknadno i oni mogu da se kreću od 200 pa sve do 2.000 evra. Auto držimo, ništa pomerali nismo, pomerali, bože šta mi je. Pomerali nismo, sad ćemo opet da vam pokažemo kako izgledaju fotke sa ovim aparatom na autopodešavanju. Skupa. Kako loša slika. Jako su loše fotke, a na vama ćemo postaviti da procenite šta je bolje ili šta je lošije od ova dva aparata. Kako je tebi bilo ovo snimanje? Odlično. Topina. Ukoliko si vama svidilo ovo snimanje, naravno ostavite jedan like, share i subscribe dole ispod, a u narednim klipovima mi pričamo o tome i pokazujemo kako možete slikati i
jasno napraviti do jaja fotke sa i malo lošim telefonima i sa nečim što nije iPhone ili Samsung S9. A do tada, budite mi pozdravljeni, vidimo se, ćao!